Gospodine Kuzmanoviću, utakmice koje su za nama, svaka za sebe ima svoj nauk i svaka za sebe ima neku svoju karakteristiku. Vi ih analizirate na način kako je to potrebno. Pitanje na koji način se analizira sve to u fudbalskoj javnosti srpskoj, ali morat ćemo gledamo sebe i da vidimo kako ćemo do kraja. Jedna u nizu je sledeća, dolazi Žitorađe i treba se pripremiti za nju, a sve ostalo čuvati kao neko iskustvo. Pa svakako, kao i u teniskoj meču, svaka naredna servis i loptica je za sebe. Ne treba gledati previše u budućnost. Na prva utakmica koja nam dolazi, utakmica protiv Žitorađa, treba da pružimo svoju najbolju igru, da iz te igre uzmemo bodove koji su nam preko potrebni i to je ono čemu se mi skoncentrišemo i o čemu razmišljamo. Pretpostavljam, ljudi smo, ostaju tragovi, ostaju ožiljci, pretpostavljam da je ovo što se dogodilo prošle nedelje uticalo i na vas i na vaše igrače i na sve nas, ali morat ćemo dalje sve gledajući da sve to u onoj meri, kako se mi plašimo, neće ostaviti trag. Kakva je atmosfera ove nedelje? Pa sigurno da atmosfera posle poraza je niža nego što bi normalno trebalo da bude, a to je naš posao da ekipu uvek držimo u tenziji i da iz svake utakmice izvučemo neku pouku i da još jači i snažniji idemo u naredne bitke. Tako da evo u nedelju pokušavamo da ekipu dignemo opet na onaj nivo koji će biti dovoljan da u nedelju pružimo svoju jednu dobru igru i da pobednimo jednu vrlo dobru ekipu u Žitorađu. Nadam se da je taj psihološki deo, da ćete sve to uraditi. Sa one druge strane, čisto zdravstvene, da li su svi fudbaleri spremni i kakva je tu situacija? Imamo problem već duže vreme sa Acom Cvetkovićem, jednim vrlo bitnim igračem za našu igru, koji već 5-6 kola, 7 nije u sastavu i neće biti do kraja prvenstva, nažalost. Martin Đunić i dalje ima, rovit je, da kažem, on ima problem sa tom povredom, ima i neke obaveze sa fakultetom, tako da je i on... Malo sa vam? Pa malo je sa nama i nije 100% igrač onaj koji treba da bude, tako da kažem, on je u toj grupi, eto, ne 100% spremnih igrača. Ostali su tu? Ostali su tu i orni su i željni da, nadam se, da jedva čekaju da izađu u nedelju na teren. Ostale su ta dva kola. Žitorađe, dobro, znate. Pa da, Žitorađe spoji iskustva i mladosti, ima nekoliko iskusnih igrača, ima i nekih mladih igrača. Tako da to je jedna sasvim korektna ekipa, mislim da je u vrhu među 5 najboljih ekipa u ligi. Ima igrača koje mogu da nam naprave puno problema, ali mi smo eto dokazali da u dosadašnjem delu prvenstva smo jedna od najzbiljnijih ekipa u ovoj ligi, tako da na našem terenu očekujemo da ćemo biti bolji na dan. Nema izbora, pobeda? Pa, apsolutno, uvek idemo na pobedu. Hvala lepo.